Milane, najpre čestitke. Hvala. Za izuzetno postignute rezultate na državnom takmičenju iz matematike. Ti si, da kažemo, ponos našeg grada, s obzirom da si državni prvak iz matematike. Reci mi, kako je bilo na tom takmičenju, koliko je trajalo i ajmo neke detalje, gde se održalo takmičenje? Održalo se u Subotici, u hotelu Galerija. Bilo je oko 300 takmičara. Trajalo je oko dva dana, dve noći. I sami zadaci, izrada zadataka je trajala 3 sata. Da li je bilo teško? Pretpostavljam, pripremao si se dobro ovde sa nastavnikom iz matematike. Reci mi, da li si nailazio na neke probleme ili si onako glatko prošao kroz čitavo takmičenje? Pa, nailazio sam na probleme, na neke zadatke gde treba da se igramo asocijacije, da nas asocira na nešto, da se setimo, ne samo da primenjujemo neko naše znanje. I nije bilo teško po tebi? Pa nije bilo, je srednje. Jesi li zadovoljan sada posle takmičenja? Da. Šta je ono što te čeka dalje? Pa čeka me još republičko takmičenje iz fizike i time završavamo. Sutra ideš na raspust, ili tako, da, kao i svi. Hoćeš li odmarati ili ćeš tu i tamo neki zadatak provežbati? Jedino za fiziku neki zadatak, a takođe ću i da odmaram. Što se matematike tiče, stajemo za sada, je li tako? Da. Ja ti želim puno uspeha i svaka čast na ovim rezultatima, neka ih bude još više. Hvala. Hvala te.